kažu da su sve srećne porodice slične, a da je svaka tužna jedinstvena na svoj način. Danas ću vas upoznati sa porodicom Kostadinović iz sela Prijezdić kod Valjeva. Oni su srećni, oni žele da ostanu i da očuvaju svoje korene, ne žele da idu sa svoga ognjišta. Tu nastupamo mi da im pomognemo, a mene čeka Miki. Miki, kiša! Ajmo! Treba mi da me upoznaš sa Perom, sa tatom, sa mamom, sa sestrama, sa svima, može? Ajmo blizu. Ja, tako je kiša. Stigo ručak, a? Kod nas prvo deca jedu, mi postajemo, oni jedu prvi i ko je šta hteo jeo, ustao i otišao tako. Jeste završili, jesmo, smanjite se u stola biseda. Dok je baba bila živa, baba s njima jela, znači baba ide. To nije na glavu. Šta to glumi? Reci šta ti da ti sipa majka? Kasu, daj. Kiseli krastavčići. Izvoli. Kiseli krastavčići. Izvoli, devojko. A izvoli, Miki. Pero, šta ćeš ti? Kao što ste već vidjeli, uslovi za snimanje su bili nemogući. Grmelo je, pucale su protivgradne rakete, nestala je čak i struja. Mi nismo imali drugog izbora nego da se opet vratimo kod Kostadinovića. Mihajlo me čeka po dogovoru kao i prošle nedelje. Ima samo 5 godina, ali verujte, zna i oko koza, zna i oko ovaca. On sve zna, jel tako, Miki? Ćeš da me vodiš kući? Bi mi dao ruku? Ajmo, imaš i balon? Su bile dobre koze danas? Da. Da. A reci mi, je li Pera poterao ovce? Hajde. Ajde. Pera! Oteraju ovce! Pera! Oteraju! Neću, bre, Mihajlo, znaš li dole gdje je šuma? Proćiš uda pored bašte pa ćeš izaći dole, stajat ćeš dole ko šume. Ja sam Dragan Kostadinović, nadimak Soko, otac 6 dece, inače penzioner. Ko je suvozač? Ovo je moj najmlađi sin, znači koji sljedeće godine preškolac. Živana Kostadinović, 45 godina, Prijezdić. Živana, kad ste bili devojčica,
Jel ste zamišljali život ovako? Jel ste mislili da će biti ovako težak, a lep? Pa ne, nisam nikad razmišljala šta će biti u budućnosti. Nisam mogla ni da pretpostavim kako će da bude. Ali eto, tako je kako je. Jel vam težak život sad? Pa, koliko težak, vidi se. Videli smo koliko priroda može i ume da bude surova. Da li se često dešavaju nepogode ili nepredvidivo je vreme u Kolubarskom okrugu? Pa znate šta, dešavaju se na primjer da su često ovdje na terenu oluje, da se desilo da je 2 puta skidan ovdje krov, oboren, znači kalkan gore na onoj zgradi, znači bile su strašne oluje. Obećavali su do neku pomoć, izlazili na teren, biće, međutim od tog nije bilo ništa. Jel možemo za početak da upoznamo jednu pravu srpsku porodicu i da shvatimo koliko je bitno da svi zajedno učestvujemo u tome da ne zaboravimo naše korene i da vi ne napuštate vaše ognjište? Naravno da možete, znači ja sam radio, sve što sam ulagao sam ovdje sa namjerom da se ovdje ostane, da znači neko ima na ognjištu on da slavi slavu sutra i da živi ovdje, ako to bude u mogućnosti. Šta vam pada najteže? Pa najteže. Ništa nije lako, ali ne znam ni ja od svega šta je najteže. Ne bih mogla da izdvojim sve, je to tako. Težina neka... Je li to neki fizički posao najteže ili vam je najteže kad razmišljate a šta ćemo sutra ili kako ćemo sutra? Pa ima i jedno i drugo. I jedno i drugo. Nekad je psihički teže nego fizički. Fizički mi nekad bude lakše. Izađem i radim i bar pustim mozak da odmori. Znači, nekad je psihički teže nego fizički. A psihički oko čega najviše razmišljate? Pa kako ćemo izgurati sve to, nije lako, 5 dece. Znači, da li ćemo uspjeti sve da prebrodimo? Mnogo je prepreka, znači, ne može čovjek da zna šta ga čeka sutra, pa sad misliš kako li će biti za jedno, za drugo, za treće, četvrto, peto, šta ćemo uraditi, kako ćemo. I opet kažem, nek smo zdravi, pa gurat ćemo nekako. Izdržat ćemo valjda. Sokole, da li možete malo da nam pričate o vašoj deci? Kratko da nam kažete ko je kakav, ko šta voli da radi. Pa mogu da pričam, ovaj najstariji je isto rukovac građevinskih mašina, on je iz prvog braka, znači on radi, ima svoju porodicu. Ovih 5 su iz drugog braka, znači 3 ćerke i 2 sina. Deca su mi dobra, zdrava, pomažu onoliko koliko mogu, solidno, lepo uče, znači nemam nikakvih problema, zdrava su, znači nikakvih problema nemam. Pokažite mi da vidim vaše ruke. Koliko žuljeva ima tu? Nema ni broja. Pa od čega su vam ti žuljevi? Pa od svega. Od svega. Nisu one prljave, to je tako. Ne može to da se opere. Nisu one prljave, one su najčistije. Najčistije, ali takve su kakve su. Znači ne može to. To je od trave, od bašte, od muže, otkud znam, od svačega jedno na drugo samo, ali ne može da se skine to. Ali meni preveliko zubo. Preveliko je. Bube. Bube. Postojale su 2 situacije u vašem životu. Jedna je zemljotres, a druga je nezgoda koja vam se desila na građevini. Jel možete da nam objasnite o čemu je bilo reč? Pa mogu, evo, zemljotres je bio za vreme, kako se zove, bombardovanja. Ja sam tada bio mobilisan. Posle toga je ta pomoć izgradnja kuća ko je šta prihvatio. Ja sam prihvatio da uzmem materijal da radim o svom trošku. Dobio sam možda 1/3 materijala. Radio, znači posle toga je došlo do promjene vlasti, to je sve prekinuto, prslo, znači mi smo izgurali kuću do pod krov, nekako tu je stalo i tu više mrdanja nema. Lepa, a neupotrebljiva. A šta vas je zadesilo na građevini? Pa na građevini imao sam havariju gdje sam imao, dok smo nešto radili, imao sam pad, tako da sam imao povredu, znači 2 preloma butne kosti i vrat kosti,
Znači, ja sam se oporavio, ali to nije to više. Znači, nisam mogao više raditi svoj posao. Išao sam na sve preglede u Beograd, na medicinu rada, tamo institut Dragomir Karajović, gdje sam dobio da ne mogu raditi svoj posao, tako da sam posle toga penzionisan i uglavnom vratio sam se ovdje gdje sam i živeo. Mi ništa, znači u gradu nemamo, sem ovo ovdje što imamo na selu. Jel vam je ugrađena metalna šipka? Jeste, ona je od kolena pa do kuka gore. Još uvijek stoji tu. Hoćete da mi ispričate priču kako ste se porađali, noć pred porođaj, šta se dešavalo? Pa, od njih 5 najteže mi je, mislim, sa Danijelom, to mi je najteže bilo i sa Petrom. Dragan je tad, dobro, sa Danijelom bio je tu, a sa Petrom pa bio je i tad, ali je bio polomljen tad. Ništa, normalno, svakodnevni obaveze i poslovi. Prenela sam par kofa vode do štale da napojimo stoku. U 9. mesecu? Pa noć pred porođaj. To večer sam sve završila i prenela par kofa vode da napojimo krave. Došli kući, seli večerali, osjetila sam bolove i torba već spakovana, samo čekamo kad da krenemo. Spakovali su kola i u noć se i porodila. A je li bila situacija da nešto nije bilo struje ili vode? 100 puta. Vode tad nije bilo, nego sam morala da nosim do štale. Pa sa Petrom kad sam trebala da se porodim, novembar, slavimo Aranđelovdan, to je bilo par dana pre slave, drva za zimu se spremala, morala sam da to pocepam, da sklonim, da ne kisne, pašće sneg, znači moraš da obezbediš se da si, ja treba da se porodim, znači Dragan bio u banji, posle preloma noge, nema ko, ja moram da cepam drva. Čika Mile kaže meni, pa dobro Žile, što ti radiš to? Pa moram, ja kažem, čeka Mile, ko da mi to završi, ne znam kad će doći taj dan da ja moram da odem u porodilište, a to da ostavim tako, deca mala, nema ko da uradi. Slava prošla, posle toga porođaj. I tako je. Da li je Živana stub vaše porodice? Pa uglavnom jeste. Znači sve što se dešava, znači prelazi preko njenih ruku i leđa. Koliko spava u proseku? Pa ustajemo negde otprilike oko 4, popijemo kafu, znači onda kreće ti radovi, znači tamo muža, koza, krava, sređivanje jarići, jagnja, tamo ovamo, znači to je negde do 7 sati, znači dobra 3 sata dok se to završi ujutru, to je posao, znači i popodne uveče. Isti takav čeka nas, a inače ovo ostalo njeno, znači sirenje, varenje, mleka, spremanje, pranje, znači to je non stop u pokretu. Počinje u 4, ustajanje, popijemo kafu i krećemo. Čišćenje štale, davanje jarme kravama, nahranimo živinu, pa onda kozama, jarmu, pa muža koza, pa muža krave, posle toga mleko, sređivanje i onda ovce i tako posle u kući ja varim, sirim, doručak, ručak, uključi mašinu, prosteri veš, pripremi šta će za deci za školu, svakome šta kome treba i tako. Vazdan, znači obaveza, bašta, pa kad idu stoka na pašu, kad će doći da sačekam, da natočim vodu, da dočekam stoku, da zatvorim. U toku dana par puta do štale da obiđeš, položiš, napojiš, da vidiš je li sve na svom mestu i tako. I popodne opet iznova, znači ono što si radio prepodne, podne ponovo muža opet i davanje jarme i dok namirimo sve to, završimo u kuću pa večera. Spremaj večeru i tako radni dan se završava oko 12. I to je svih 7 dana i opet na novo. Znači, nema odmora, nema, ne znamo da li je ponedeljak, sreda, nema nam ni praznika, nikad, ni godišnji odmor, to ne postoji.
jesu li vas nekad pitali pa zašto si rodila 5 dece? Mnogo puta njih. Koliko? Pa što će vam tolika deca, pa dovoljno je to 1, 2. Ja sam 100 puta rekla, ja decu nisam rađala zbog drugih, ne zbog sebe. Ja decu volim i tako je htjelo 5 da se rodi, nek su živi, zdravi. Volim, neke ih ima. I njima stalno kažem, vas 5, bar imate svi bar po 4 dece, a možete i po 5. I kad dođete da je dvorište puno. Ne treba nam niko, znači da budemo porodica, da nas ima mnogo. Ja imam 2 brata, voljela sam da imam i sestru. Ja sam mojoj majci rekla kad se moja deca počela rađati, majka što mi nisi i sestru rodila. Ona kaže, da sam znala ti da bude žensko, ja bi rodila. Ali drugačija su to malo vremena bila, pa nije baš bilo mnogo težim uslovima njoj bilo gajiti nas nego meni sad. Meni je ipak lakše kako je tad bilo. Da li je Petar dovoljno jak za selo? Petar je pravi za selo. Znači škola ga mnogo ne interesuje, a zato je baš i fizički jak. Znači isti moj pokojni otac, kako se zove, znači njegov deda, i on se zvao Petar koji je znači svoj život proveo ovdje na poljoprivredi na zemlji. Šta najviše voli da radi Petar? Pa Pera uglavnom je zadužen za ovce, znači ja vidim da ga interesuje traktor, juri, znaš, kad ću voziti, međutim to još nije za njega, znači ne mogu da ga pustim jer traktor je, evo, ovo je 70. godište, neispravan, znači ja moram da ga otisnem da bi upalio dole, a ovi gledaju kada će vratiti s njim. Međutim, ja se ne plašim, ja sam znači ceo život proveo na tim građevinskim mašinama, ja nemam strah, znači od toga i znam svakog momenta šta treba raditi. Dobar dan, ja sam Petar Kostadinović, 5. sam razred, imam 11 godina. Jel voliš ovo tvoje selo, Pero? Volim. Šta voliš najviše ovdje? Najviše volim ove domaće životinje. Da li se Mihajlo nekad plašio da će biti sirotinja? Pa to on u svom svetu shvata tako, zato što vezan je mnogo za mene, baš je vezan i sad kad on čuje da će da bude još jedna beba, kao ako majka rodi bebu, ja ću da budem sirotinja. On se plaši da ne bude odbačen, da ga ja neću voleti ako to neko novi dođe i tako. Mnogo vezan za mene. Beskrajno, znači beskonačno, kad ga pitaš koliko voliš majku, beskrajno, beskonačno i samo uz mene i ne pusta me nigde, znači nigde. Ako ne idem ja, ne ide ni on, znači neće bez mene uopšte. Jel Mihajlo isto zna sve oko kućnih poslova, šta se gdje, šta nalazi? Naravno, Mihajlo pomaže u muži koza, u čuvanju, pomaže bratu oko ovaca. Pera je dežurni za sve. Pera i kod ovaca i kod krava. Dotera sena kad treba. Donese drva. Svi viču Pero, daj ovo, Pero, daj ono. Znači on svima udovoljava. I sestrama i meni kad god tako. On je na sve strane ide. Kad si naučio da cepaš drva? Pre 3-4 mjeseca. Jel te učio neko? Ne, sam. A jel umeš i sa testerom ili samo sa sekirom? Da, imam i sa testerom i ručnom i motornom. Šta još umeš da radiš ovdje na imanju? Jel ideš kod ovaca ili čuvaš? Idem. Jel ti nešto pada teško? Ne. Jel možeš da mi kažeš šta sve uradiš u toku dana? Pa u toku dana uradim većinu stvari. Pa kad je vikend subota, pa ustajem rano da pustam ovce do 11 sati. Kad posle zatvorim ovce, kad sam u slobodno vrijeme dođem ovako cepam drva, pa preteram tamo. I kad preteram odem u kući, odmaram se. Pa još nešto radim u slobodno vrijeme, pa opet jedan kod ovaca. Čujem da te svi zovu Pero, poteraj ovce, Pero. Da. Jel tako po cijeli dan? Jeste. Reci. Cepam drva. Jel ti teško? Ne. A jel tvoji drugari rade isto sve što i ti? Pa ne baš svi, samo jedan moj drug.
Jaro. Oj, oj, oj. Koliko vam vredi automobil? Pa vredi, ovaj zadnji sam platio 600 eura, registrovan godinu dana. Inače, to je auto za jednokratnu upotrebu. Znači, pošto su naši dozvoli da se tako ti krševa sa zapada uveze, onda ga jednom registruješ, pa onda kaže ne ispunjava ove uslove, ne ispunjava ovo i može na reciklažu. To je to. Jel se plašite nečega danas? Pa ne znam. Plašim se, naravno, za decu šta će biti, da li ćemo ih izvesti na pravi put, da oni budu bezbedni, da mogu samostalno da žive bez nas. Naravno da razmišljamo o tome stalno i stalno mi kažemo učite da svako ima svoje parče hleba, da ne mora da zavisi ni od koga. Naravno i za Mihajla najviše, on je mali, ali ćemo mi moći i imati snage da izdržimo sav taj teret, da ga izvedemo. Ovi su tu, što kaže, da završe školu, ali da li ćemo njega moći da isforsiramo da završi i on. Mnogo je to veliki teret, mnogo. Nekad mi dođe, znači, mani sve, ne mogu više, znači ne mogu, padnem, jednostavno me obori. Nemam snage baš nekad da izguram to sve. Tako. Jel vam dođe nekad da se isplačete? Ovo 100 puta. 100 puta. Jel plačete? Pa, kad dođe moment i otplačem. Šta ćeš? Nekad mi bude mi lakše. Jel se sakrijete negde da vas ne vide ili... Pa, nekad i ne. Ko vas uteši najbolje? Deca. Za njih se živi, za njih se radi, oni su najveće bogatstvo, što bi on rekao, i radost, i oni ti, vrate te u stvarnosti. Pa šta vam kažu? Kažu mama, bit će bolje. Naravno, uvek. Podrška s jedni drugima, oslanjamo se, podržavamo se. I tako to funkcioniše. Ne bi mogli, jedno ne bi moglo ništa samo. Znači, jedno na drugo balansiramo, oslanjamo se, potpora smo. Tako mora, ne? Da se potpomažemo, ne bi izdržali. Da smo svak na svoju stranu, ne bi nikako izdržali. Znači, nije to jednostavno. Ja sam Ana Kostadinović, imam 17 godina i idem u poljoprivrednu školu. I najviše vremena provodim sa životinjama kući, njih mnogo volim i tako. Da, moju Milu. Mila, dođi. Dođi, Mila. Dođi. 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 Evo ti moje živadinke. Hoće da se igra? Hoće da se igra? Hoće, ja ću da se igra to. Hoće. Jel razmišljaš nekad kad bi mogla da odem odavde ili da bi ti na nekom drugom mjestu možda bilo bolje ili... Pa možda, mislim opet jeste život na selu težak, ali iskreno volim selo i navikla sam, tu sam odrasla, ali opet mislim teško jeste, ali nije ni u gradu lako opet, kako god okrene mora da se radi. Da. Da. A tebi kao tinejdžeru sad kad hoćeš da ideš i u grad i da izađeš, je komplikovano kako ko te... Da, teže je zato što putujemo i onda je dosta teže zbog dok dođemo od kuće do škole, dok se vratimo i tako. Treba putovati. A ko te vozi, tata? Tata. Jel imaš momka? Da.
I jel te i on nekad doveze? I Da, kako? i on dolazi, vozi me i tako. Pa kažeš kući kad imaš... Pa da, znaju sve. Jel te pitaju nekad kao, jel to ozbiljno ili ko je ili odakle? Pa znaju ko je i odakle, ali nikad nisu pitali da li je ozbiljno. Mislim, nisu nikad upoznali njega još uvek, ali to možda uskoro. A kaži mi sad kad razmišljaš za budućnost, jel bi ti mogla kao tvoja mama po cijeli dan i da radiš i da budeš tu za porodicu? Jel misliš da bi to mogla da izvedeš uopšte u roku od jednog dana, sve što ona radi? Ne verujem, teško je. To što ona radi stvarno je teško i znam da joj nije lako i trudimo se da joj pomognemo koliko možemo i šta možemo, ali ja stvarno tako sa 5 djece stvarno ne bih mogla cijel dan. Jel naporno? Da, iskreno jeste. Jel tužna mama nekad da kaže joj ne mogu više ili... Pa da, ima dana, dešava se kad je tužna i kad stvarno ne može više, kad mnogo radi. I šta radite tad, jel joj pomognete? Šta joj kažeš, kako je utešiš? Pa pomažemo i trudimo se da pomognemo sve što možemo i koliko možemo kad smo tu i tako. Koliko imate koza i ovaca? Rekli ste mi jednom prilikom da biste mogli mnogo porodica da prehranite, ali jednostavno ne možete da se izborite sa tržištem. Tako je. Znači, mi smo imali 46 muznih koza, pošto je nešto, predavali smo mlijeko, pošto je to nešto stalo, išlo je onako klimavo. Mi smo prošle godine prodali oko 16 koza i to ekstra kvalitetnih koza. Ostavili smo ove umatičene, znači sada imamo 32 grla umatičena i možda jedna ovako viška, znači preko neumatičena. I imamo oko 30 ovaca, bez znači jagnjadi i jarića. Prošle godine smo imali preko 70 jaradi koje smo jedva plasirali, znači da je došlo da ne znamo šta ćemo s njima. Oni su preko pazara, znači otišli dole Kosovo, Albanija. Znači ne trebaju papiri, ne treba ništa, samo tovari i ceni nekoj smešnoj od 180 dinara, samo da se oslobodimo. Hoćete da me vodite posle da probam to najčistije mleko koje ima Naravno, u Srbiji? evo ja ću prvi da pomuzemo kozu i ja ću prvi da ga pijem. Jer naše mleko, predajemo mleko, znači prošlo je te preglede, znači imamo i papire tu, znači da je sve ispravno i zdravo. E sad idemo da probamo najčistije kozije mleko. Svežije ne postoji. Idemo pravac tamo pa ćemo odmah da javimo utiske. Kakvo je mleko? Ajde Mico, ti ćeš biti mirna tu. Jeste ovo vanredna situacija malo, ali znači sad ćemo da... Tako Micika moja, ja ne može. Tanja, malo su sad nervozne, muža je uveče. Ujutru i uveče nisam. Ujutru je bila. Pa da. A sad je vanredna situacija. Viki, možeš li se izboriti sa jarićima? Možeš li se izboriti sa jarićima? Ne, to. Svaka ti čast, bit će od tebe pravi poljoprivrednik. Živana, je li vi pijete tako sveže mleko odmah od... Samo tako i nikako drugačije. Jel ste tako i deci davali? Da. Da. Jel su deca bila bolesna Ne, nekad? nikad. Naš Mihajlo je odrastao na kozjem mleku, doktora je video samo za... redovnim kontrolama. I to je to. E, dobro. Sad ćemo sipamo. Evo, Aha, tu je donela sam čaša. već. Može li malo i sa snimatelja? Može, naravno. Može. Evo nešto. Kad ćemo da mu uzemo dalje. Došlo pred kameru. Evo da su šolja. Živeli. Živjeli i na zdravlje. Odlično je. Ali stvarno je lepo. Da idu na pašu i prepodne i popodne, znači biraju hranu koju će da jedu. Nisu Jeste poenta to. da bude zdravo. Ona neće da jede svašta, neće da pije prljavu vodu, znači ona bira sebi hranu i zato je zdrav. Zdravlje na eks, jel tako? Tako. Baš tako. Sjećate se kad smo prvi put bili kod vas i kad je nestala struja Da, i kad ste seli da ručate? da. Rekli ste nam da prvo uvijek jedu deca pa tek posle... To je obavezno. Znači, od kako je se koje rađalo i baba dok je bila živa, znači prvo stavimo decu i baku, oni prvo završe. Nebitno da li je to doručak, ručak, večera, prvo oni, ja ih podslužim sve, šta kome treba. Kad oni završe, onda mi sedamo.
To je obavezno tako. Znači, i tako će ostati dok su kod mene. Ko bude s nama, znači uvek prvo deca pa mi. Nikad nismo mi seli da ručamo da deca sede tamo da čekaju, nikad. A zbog čega je to tako? Pa tako, ne znam. Otkud znam, oni su nama najbitniji, znači za njih. Prvo neko oni jedu, pa mi ćemo posle lako. Znači, najvažnije je da prvo oni budu podmireni, da njima sve kako treba i potamana, posle za nas kako bude. Sutra da nemate dovoljno, ili biste opet prvo njima dali? Opet, uvek, stalno, uvek i sve za njih. Znači sve za njih. Meni ne treba ništa, ja uvek kažem, meni ništa ne treba. Samo njima. Nekima njima i neki njima sve potamana, nama kako bude. Uopšte, znači ne razmišljam da meni nešto treba, nikad. Ja se ne sjetim 100 puta, kažem, eto, kad odem u grad, nikad se ne sjetim da nešto meni kupim. Bož sačuvaj. Znači ne pada mi na pamet, ništa. Samo njima nekima. Da oni, što kaže, budu zadovoljni, da je njima sve kako treba. Koliko možemo da im udovoljimo. Znači, kolike su potrebe dece, moji su, uopšte nisu zahtevni. Kad ja vidim kako deca i traže i izvoljevaju i svašta nešto, nisu moji takvi. Jel vas ćerke odmenjuju? Pa pomažu mi mnogo, mnogo. Danijela najviše, Aleksandra posle nje, Mirjana ona nije baš za kućne poslove, ona to voli, nešto za sebe, eto tako. Ja ću da spremim, ali mnogo mi je za sve vas. Ja ću meni, a snalazite se. A ko kuva za sve? Ja kuvam za sve, Daca besi tako po nešto, slano, slatko, ona najviše sad mene od meni u tome što se tiče. I Ana priskoči u pomoć i ona, a i ne teram ih toliko, neka imaće vremena kad budu morale da rade to. Dovoljno je ponekad da mi pripomognu, a doći će vreme kad budu morale, pa koji ja što moram, pa neka kuvaju onda. Jel bi otišla sa sela da možeš? Pa da, htjela bih. A gde? Možda u grad negde, ali opet, ne znam, opet volim selo, volim životinje, na to sam navikla. Je li ima nešto da ti baš fali, da kažeš, ne znam, da je prodavnica ili ta daljina ili jel ti nešto što bi te eto, usrećilo, na primjer, ili što bi te ostavilo ovdje da ostaneš na selu? Pa možda da smo malo bliže gradu. Mislim, nismo ni daleko, ali voljela da smo baš bliže gradu i onda jedino to, ali inače sve imamo, ništa više. Dobro. Ovako, jel ti nekad nešto zafali u smislu da tata i mama ne mogu da ti priušte, a da ti baš fali ili se to nekako nadoknadi? Pa nadoknadi se. Mislim, nekad tačno to je nema, nekad ne mogu se da dobijem što poželim, ali u većini slučajeva dobijemo. Treba za sve i onda razumem, nije lako. A jel kad ti mama kaže, pošto mi je rekla da kad vam kaže da danas nema, ali bit će možda neki drugi dan, ti to... Razumem, da. Ne praviš neko pitanje ili ništa nije problem? Jel pomažeš mami ovako? Da, pomažem u kući. Sve oko stoke? Da, oko životinja, kući, poslovi kućni i tako sve. Dobro. Sa sestrom i braćom se slažeš super? Slažemo se, da. Mislim sa sestrama više. Ja sam Danijela Kostadinović, imam 14 godina i volim da spremam stvari i da kuvam. I danas ćemo da pravimo nešto. Ajde, da nam pokažeš šta. Danas ćemo da pravimo picu. Vidim da si se posebno sredila, pa ako možeš da nam kažeš šta je povod. Pa imam maturu, završavam 8. razred. Tako. I pored toga si našla vremena da nam pokažeš nešto. Uvek, za ovo uvek ima vremena. Šta sve znaš da spremaš? Sve. Što se mene tiče, sve. I bez recepta i sa receptom ja ovo obožavam da radim. I nikad mi nije teško. Jel umeš da razlačiš i kore, i pitu da praviš, i torte? Da, ja to obožavam. Sve i za slavu, i za preslavu, i za rođendane, i bilo kakve povode. A ko te naučio da to sve radiš? Pa najviše sam s majkom radila, pošto ona voli i kad je bila mlađa da sprema i onda sam tako uz nju. Dok sam bila mala, pa mi je to valjda urođeno tako. Jesi razmišljala o budućnosti, čime ćeš da se baviš? Eto, sad si na nekom putu prelaznom. Pa
željela sam da budem kuvar, to mi se baš sviđa. Da idem negde preko i da radim taj posao, zato što volim da radim. I tako. A Daco, šta je za tebe sreća? Pa, ne znam, sreća je u malim stvarima, što mene tiče. I tako, ne volim neke krupne stvari. Nešto sitno, onako, neka sitnica, da mi se neko seti samo, eto tako. I onda mene to tako lepo usreći i onda popravi raspoloženje i dan. I tako. Jel ti bude nekad teško kad vidiš mamu koliko radi i to, jel? Pa, da, zato što ima mnogo posla oko nas. I oko kuće i napolju. Više pizza. I tako je. I onda baš mi bude krivo i volim tako da pomognem kad god treba. Imate 3 ćerke tinejdžerke. Da. Da li vam nekad pada teško kad verovatno vam traže i za šminku i za frizuru? Sve je danas skupo i za one koji mogu da priušte je skupo. Jel vam je nekada teško kad znate da ne možete, na koji način uspevate sve da... Pa jeste teško, ali ja se trudim da im udovoljim. Znači, bez obzira na sve, znači, što se tiče hrane, sve imamo, to neću da dozvolim, znači da nema, pa makar dugovali kao što se duguje, ne plati se struja, ne plati se voda, ne plate se mnoge stvari, pa šta me interesuje, nek dođe, nek seku i struju i vodu, uglavnom, znači, hrane će biti, deci ono osnovno, deca nisu toliko prohtevna, znači, ali ono što je osnovno mora se, znači, nabaviti za njih. Jel vam teško pada kad vam devojke nešto traže ili deca, a vi ne možete to da im date? Pa razumemo se. Znači ja sam njima rekla, morate shvatiti situaciju kakva je. Nema danas, ali doći će jednom danu. Znači morate razumeti da ne može uvijek sve imati. Teško mi naravno, ali moram da im objasnim da shvate to da možda ni one sutra u životu neće moći tog momenta kad nešto požele da imaju. Ne znam kakav će život biti njihov. Moraju da shvate situaciju u kakvoj se nalazimo svi, ne mi kao porodice, nego svi, inače društvo. Moraš da shvatiš da ne možeš onog momenta kad nešto poželiš da imaš, nego mora da prođe možda neki vremenski period pa ćeš imati to. Ali bitno je da želiš. A Živana, da vas sad neko pošalje na more ili na odmor ili u banju? Ne bih mogla ja da budem odsutna. Ne. Jel biste znali kako da se ponašate da nemate obaveze? Pa teže bi mi bilo sad da nemam obavezu da me neko pošalje negde, ja bi razmišljala šta li se tamo radi. Da li je to sve na mjestu? I dan kad sam odsutna juče, znači telefonom se čujemo da li si uradio to, znači uradi ako nisi, ja i kući kad sam, znači rijetko kada sam odsutna da odem, eto kao juče kod majke. Ja provjeravam da li je urađeno sve, pa ako ja nisam bila, provjerim, jesi pitam, jesi Dragane dao ovo, jesi uradio ono, jesi stavio ovo ovdje, znači sve mora da bude uvijek da se iskontroliše po 2 puta je li to urađeno. Da se ne zaboravi nešto, da ne promakne, da nije uradilo se. Kad ste posljednji put bili negde na odmoru ili na moru? Da, nisam uopšte. Ja na odmoru nisam bila, na moru nisam bila. Nikad? Ne, nikad. Na zimovanju nikad, znači ne. Ni kao dete, ja sam rođena na selu, odrasla i eto, igrom slučaja i opet nastavila život na selu. To je možda i privilegija s jedne strane, a možda i otkud znam. Nikad godišnji odmor, ne, to nikad nisam imala. Ali biste voljeli nekad da odete na more? Pa voljela bih, ali ne znam kako bi mi to palo. Znači, da li bih ja mogla da se opustim, da se odmaram, da razmišljam šta se radi kući. I ne bi to imao ko da meni zameni mene da bih ja otišla na odmor. Da vidim. Dobro. Vidiš, dok ja sad gledam ovako u svoje ruke i u dlanove, ja nemam ni jedan žulj. I ja shvatam da meni u stvari u životu uopšte nije teško. Iako mi se nekad čini da mi je mnogo teško i da ne mogu nešto da postignem. A isto tako i tvoja mama i Živana koja nikad nije otišla na more. Dok mi svi sedimo sad kod kuće, listamo kataloge, razmišljamo gde ćemo i kako ćemo, sve nam nekako pada teško. Ona je žena koja za
tokom njenog života zna samo za 2 dvorišta. Za ono dvorište u kojem se rodila i za ovo dvorište gde se udala i gde radi. Nikada nije bila na odmoru ni u banji, ni na moru. I mi koji dolazimo iz grada nekad to ne možemo da razumemo, a možda nam je ovo i neki povod da malo usporimo i da shvatimo koliko nam život zapravo i nije težak. Je li tako, Miki? Miki, mogu još nešto da te pitam? Ajde. Jel si ti nekad vidio mamu da plače? Nikad? Pa ne treba nikad ni da je vidiš. Šta bi vas sad učinilo srećnim? Pa ono što je što čovjeka čini srećnim, to je porodica, deca. Znači, to je nešto osnova svega, a hvala Bogu mi smo zdrava porodica. Da li možemo sad zajedno da apelujemo na sve ljude dobrog srca koji vide ovu priču? Na koji način oni mogu da učestvuju, da jedna srpska porodica prava ne ostavi svoje korene? Šta je to što bi vam bilo najpotrebnije u ovom trenutku? Pa ne znam šta da vam kažem. Znači, evo kao što vidite, kuća nedorađena, ali dobro da to zanemarimo. Na primjer, da bi čovjek mogao da radi, treba da ima iole sposobnu mehanizaciju, što evo vidite, ovaj traktor 70. godište, on je 50 godina. Onda ovo sve ostalo, znači tehnologija ide napred, mada je to sva tehnologija koja dolazi sa zapada i to se tamo izbaciva, ali je kod nas opet nešto znači. To su već prese, rolo za baliranje, da bi od mene nema radne snage, znači onda sposobnija mehanizacija da bi to nešto moglo da se uradi. Šta bi moglo da vam pomogne, da vama olakša? Vi nosite sav teret u ovoj kući. Pa meni, šta bi mi moglo da zameni, ništa ne može da zameni mene. Nemate mašine? Nema mašine da mene zameni, jer ja moram napravim i jarmu da dam stoci i da pomuzem. Znači, nema mašine koja bi mene mogla da zameni. I da stignem u isto vreme na 5 strana, ta mašina ne postoji. Znači, ne postoji da ja stavim mleko, da kuvam, otrčim do štale ako treba da natočim vodu stoci, da položim časkom kravama kad nema niko drugi, kad sam ja dežurna sama, znači desi se kad su deca u školi, nema ko da pusti stoku, mora Dragan znači da pusti ovce, ili ako je neka od devojaka kući, one na smenu čuvaju koze njih 3, neka prepodne, neka popodne u školu, kad je ko slobodan, tako, kad je Pera u školi prepodne, nema ko ovce. Ako Dragan nije kod kuće, ja moram da pustim, ja pustim ovce ovdje okolo i onda usput naložim vatru, stavim mleko, dežuram, znači da ne iskipi, doletim, naložim vatru pa izađem da vidim gdje su ovce. Znači nema mašine koja bi mene mogla da zameni. Da stigne u isto vreme na 5 strana, to nema, ne postoji. Vi ste uvek bili od akcije? Uvek, znači mora neko da bude pokretač da bi se... I pokrenuli ste i pozvali ste dobre ljude iz organizacije Srbi za Srbe. Jeste. Svesni toga da eto, možda niste najugroženiji? Ne, nismo. Kakvih ljudi ima i porodica kojima možda je preča pomoć. Eto i ja sam pozvala. Igrom slučaja sam to videla. Pa ajde pozovem pa sad. Ne mora da bude, ali ako bude, hvala. Desilo se tako kako se desilo da su došli. Ali ja znam da ima porodica i deca moja to gledaju i kažu, majka, koliko njih ima da nemaju hleba da jedu. 100 puta je meni Mirjana rekla, nekako je na mene više povukla taj osjećaj da kaže koliko ljudi gladni, koliko nema hleba da jedu, nemaju mnogo šta. Nismo mi baš u takvoj situaciji da nešto ne možemo, ako nema danas, bit će sutra, prekosutra, za par dana, nije važno, sačekat ćemo, ne mora baš sve onog momenta. Mnogi nemaju ni to posle par dana. Hvala ti, Miki, što si nas ugostio danas. I obećavam ti da ćemo mi ponovo da se vratimo. Da znaš, pa ćemo da se družimo još jednom. Bili su ovo Kostadinovići. Nadam se da ćemo svi zajedno da im pomognemo, da devojke ne moraju da odlaze iz sela
da bi tražile neko bolje sutra, da Pera može sposobno da čuva i svoje imanje i svoju stoku i da jednog dana i on ima ženu i da svi žive srećno i da nam sela više ne umiru. Vidimo se uskoro. Miki, moraš kući. Ćao!